eto, mi imamo već gošće u studiju, ja sam rekla da će biti nešto drugačije ovog jutra. Beba Kanački sa nama, mislim da svi znate. Bebo, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla, Tamara. Sada, ti si koordinatorka projekta o kome ćemo da pričamo, ali si i u lokalnoj mreži pri gradskoj upravi, tako, tako za borbu protiv trgovine ljudima. Jeste. Tu su uključeni i centar za socijalno, tako, ne znam. Da, jeste. Uživoš. Mi smo već nekoliko puta gostovali kod vas i već smo govorili o našoj lokalnoj mreži za borbu protiv trgovine ljudima. Podsjetiću, osnovana je 2013. godine. Ja sada imam ulogu potpredsednice lokalne mreže i PR-a naše lokalne mreže, a ovde sam pre svega u svojstvu koordinatora na projektu Gradimo zajedno. I takođe zahvaljujem se još jedan puta što ste nas više puta ugostili vezano za ovaj projekat, jer projekat je jako značajan za našu lokalnu sredinu, pre svega i za investicije u lokalnu sredinu i za našu društvenu zajednicu. Tako da hvala vam još jednom što pratite naše aktivnosti. Mi smo prošli puta kada sam gostovala kod vas najavili tu studijsku posetu Nemačkoj o kojoj govorimo danas. Meni je zaista jako drago i značajno da je Vranje pre svega uvršteno u ovaj projekat, da mi radimo ove stvari. Pre svega projekat se odnosi na integraciju migranata u lokalnu sredinu i za ono sve što smo prošle pute govorili, ja ću vrlo kratko da podsjetim, nije bitno koliko ljudi, migranti koji su u prihvatnom centru u Vranju ostaju u Vranju ili odlaze iz Vranja i šta su njihovi planovi, bitno je ono za naš grad, za našu sredinu da mi njima potpuno obezbedimo poštovanje svih njihovih ljudskih prava i da prosto im pomognemo oko integracija. Ono što si nabrojala jesu neke od institucija koje čine našu lokalnu mrežu, ajde kratko da podsjetimo, policijska uprava, javno tužiloštvo, centar za socijalni rad, centar za razvoj lokalnih usluga, Crveni krst, zdravstveni centar Vranje, Nexus, to su institucije iz državnog sektora, iz predstavnici lokalne samouprave svakako i naša predsednica lokalne mreže, gradska većnica Danijela Milosavljević je tu, jel da, koja svima nama jeste neki krov, kao i predsednik Skupštine grada, gospodin Dejan Tričković i naravno gradonačelnik dr. Slobodan Milenković i svi ostali u lokalnoj samoupravi koji podržavaju i projekat i aktivnosti lokalne mreže za borbu protiv trgovine ljudima. Ono što je sada jedna prekretnica koja je nastala vezana za mrežu, vrlo kratko ću reći, svi znaju da je urađena nacionalna strategija, da je savet kojim predsedava, odnosno jeste predsednik gospodin Nebojša Stefanović, vrlo aktivan u ovom delu, da su sve lokalne samouprave se pokrenule. Ono u čemu Vranje prednjači jeste svakako da druge neke lokalne jedinice, odnosno gradovi i opštine u Srbiji imaju mnogo toga da nauče od nas i mi smo nekako u ovom delu u Vranju i pokazatelj kako treba dobro da se radi. Upravo iz tog razloga se zahvaljujem svim našim članovima mreže. Mi danas imamo jedan sastanak, vaša televizija će biti prisutna na tom sastanku, pa ćete vidjeti koje su sve institucije, evo ja sam pobrojala neke, eto da ne zaboravim i dečju zaštitu i sekretarijat za obrazovanje, zaista je taj korpus svih institucija, kako nevladinog i vladinog sektora, potpuno obuhvaćen i zastupljen u lokalnoj mreži i mi zaista vrlo aktivno radimo. Juče sam razgovarala i sa Mitrom Đuraškovićem, nacionalnim koordinatorom, Marija Borisenko, njegova saradnica. Naš kvartalni izveštaj za prva tri meseca ove godine je zaista možda najsveobuhvatniji i najveći broj aktivnosti, pa eto, mogu da kažem neskromno, tu smo negde na prvim pozicijama u celoj Srbiji i sarađujemo sa svim većim gradovima, Niš, Novi Sad, Beograd, mi dajemo njima ono što smo mi dobro uradili, primamo ono što oni jesu dobro uradili na ovom polju, ja verujem da će čitava Srbija prosto biti jedan snažan front kada govorimo pre svega o trafikingu, ali tu je zastupljeno i nasilje nad ženama i nad tim ranjivim populacionim grupama. Sada govorimo o Nemačkoj, Tamara, i vi ste imali priliku da dobijete fotografije od mene i mi ćemo gledati dok budemo, ovo su sastanci koje smo imali. Ono što je meni utisak, ja samo moram da kažem gledalcima da se izvinjavam zato što je vreme jako kratko da mi prosto pokažemo sve ono što se dešavalo u Nemačkoj, ali ovo što sada gledate jesu sastanci koji smo imali sa predstavnicima pokrajinskih vlasti, sa predstavnicima lokalne samouprave u Nemačkoj. Zatim ja bih izdvojila gospodina Stefana Eversa, on je generalni sekretar CDU iz Berlina. Imali smo sastanak i sa njim, imali smo sastanak sa PR-kom poslaničke grupe u Bundestagu Partije demohrišćanske Angele Merkel. Dakle, vi ćete vidjeti sve ovo što sada upravo gledamo jeste sastanak u Esenu.
I evo, ja ću se nadovezati, razgovarali smo o migrantima, razgovarali smo o njihovoj integraciji, gledali smo kako oni to rade, imali smo i te neke izazove sa kojima se Nemci suočavaju, šta je kod njih, recimo, problem. Ovo što ste sada videli jeste... Pa šta je problem kod njih, za razliku od nas? Evo, upravo ću vam reći. Ovo što ste videli jako značajno, to je Esen i to je služba za mlade. Esen ima negde oko 600.000 stanovnika, ja imam ovde njihovu jednu brošuricu koju smo tada dobili. Ovde imate podatke, recimo, koje su sve zemlje i u kom obimu, ja sad to nećete moći sve da vidite, zaista mi je žal, bit će prilike da pričamo o ovome.